nezavisnost. Sanja, šta? Jesam li dobro? Potrebna mi je pomoć, molim vas. Je li neko doktor ovde? Potrebna mi je pomoć. Da, ja sam doktor. Da pogledamo. Da. Okej, da. Ja se bojim. Ja se bojim da imaš bolest zvano nezavisnost. Šta? Bez brige, sve će to uskoro proći. Veruj mi, bezbolno je.